Odlična je naša saradnja s lokalnom samoupravom, tako da su javna preduzeća naše članice Dimitrovgrad, Babušnica, Bela Palanka i Pirot su na neki način u svojoj komori i mogu da kažem da se mi trudimo da isto tako njima i odgovorimo. Mi zajedno tradicionalno organizujemo sa gradom Pirotom ovu konferenciju i ne samo to, mnoge akcije koje smo radili, radili smo i zajedno sa lokalnim samoupravama, naročito sa gradom Pirotom.